Mira, míranos, sentados frente al fuego, viendo fotos que tomó el ayer, que brindamos hoy. Logramos aceptar nuestros gustos diferentes, otras formas, formas de sentir, formas de amar. Si surgen las dudas que podemos seguir, cerremos los ojos y dejemos sentir que vivo en ti, como tú vives en mí. En buenas y malas, sabes bien que yo siempre vivo en ti. Partes, te tenía sin hablarte y tú no estabas. Yo vivía con los sueños, te tenía y no sabía. No te encontraba, pese a todo aún no lo entiendo. Nunca pensé que fueras tú el amor que yo buscaba. Te tenía a mi lado y no te encontraba. El amor que yo buscaba, te tenía a mi lado y yo al fin ya te encontraba. Lepo, pesmom i muzikom idemo do Španije, Perua. Na ime Marija Vukčević i Mirko Radović, moji gosti. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala. Dobro mi došli. Dobro, hvala. Mirko, ti si rođen u Peru, ili tako, u Španiji i povremeno dolaziš u Srbiju. Da, pa ja sam rođen sam u Peru. Ja hoću da ti kažem nešto moj život. Ja sam rođen tamo daleko, u Peru. Znaš tu pesmu, Tamo daleko? Da, Tamo daleko. I pa moja deda i moja baka otišli su tamo posle rata u 48. godine. I pa on se zove Milivoj iz Prijoja i moja baka se zove Milka iz Durmitor. Izvinimo je srpski, ali migracija tamo je bilo teško migracija, zato što samo mala grupa Srba tamo u Peru. I zbog toga ja mislim da ja sam druga generacija, da generacija po generacija sada ljudi ne priča srpski, nemamo crkva tamo i teško je sa mene onda. A gdje si ti naučio srpski? Pa ja učim srpski na internetu. Ja nemam druge opcije. Pa dobro ti ide. Hvala. Naravno ja moram da učim više i malo po malo. Moj prvi put ovdje u Srbiji bilo je u 2001. godine, pa bilo je super, veliko emocija, sve, prvi put. Ja sam bio prvi kontakt posle 55 godine. Tvoji nisu dolazili u Srbiju 55 godina? Da, posle 55 godine. Zato što moja baka umrla i moja deda isto umrlo i on nikad da su došao ovdje. Nikad su došli ovdje. Da, da. Marija, koliko vi svirate gitaru dugo? Jeste vas dvoje tandem kada je Mirko u Srbiji ili ne?
Pa od skoro smo tandem jer mi smo se isto preko Facebooka, to je preko interneta, stupili kontakt i onda smo se dogovarali za neke svirke ovdje po Beogradu. Hoće nešto biti ostvareno? Pa bit će, ne sad, u ovom dolasku njegovom možda sljedeće godine. I ona priča espanski vojene o ja. Opa, vi se onda lepo malo sporozumijete, malo srpski, malo španski. Mirko, razlog tog dolaska svakako je i tvoj CD koji si snimio, nešto kasnije pogledat ćemo i spot. Pa vidi, ja sam teo da pevam kad ja sam bio mali uvek i ja ne znam sad što ja čekam puno vremena da radim moja CD. Nema šta da se čeka, ali tako? Treba da se peva i da se snimi. Da. I to si uradio. Ja sam radio moja CD u 2012. godine i naravno ja hoću da puno ljudi ovdje u Srbiji znaju o moja CD. Ja znam da ja pevam na spansko, zato što kada ja sam radio to, ja nisam pričao srpski kao danas. Sve su pesme na španskom, da, tako? Da, ja imam jednu jedna pesmu. Je. Serbija mi je. Srbija moja i Srbija moja. Pesma, da i, ili pevaš na srpskom? Pevo na srpskom, ali... Malo srpski, malo španski. ne, sve na srpskom, ali... Ali vidi, ja sam bio u studiju tamo u Peru i samo peruanac. Svi oko tebe samo španski pričaju, niko ne priča srpski. Reci ti meni kakve su devojke u Španiji, Peru, a gdje ti se više dopadaju, u Srbiji ili tamo? Pa sa mene ovdje. Za tebe ovdje? Da, ali ja mislim sa Srbim koji živi tamo u Peru, oni su kažu da tamo. A šta preferiraš? Šta više voliš? Plavušu, crnku, smeđu? Pa sve. Sve? Sve. Nema biranja. Nema biranja. Da mi zapavemo, da čujemo još nešto. Šta ćemo čuti? Dobro. U stvari mi kažete šta smo ovo malo prečuli što je Mirko pevao. Malo pre su bile pesme Vivo en ti ili Živim u tebi. Mm-hmm. I El amor que yo buscaba, Ljubav koju sam tražio. Da. Dobro, šta ćemo sad čuti? Ja sam pisao ovaj pesma kada ja sam bio... Muzika i tekst, tako? Da, 20 godine i pa zvija mi se puno. I vidimo, ja si dio, naravno, priča o Srbiji, zato što ovaj pesma priča, na primjer, blizu i dalekog tebe, Srke lijehoz de ti, priča o moja zemlji, moja druga zemlja, Srbija, koliko daleko je. I onda ja sam želio da radim nešto sa pričaj, da pričaj kao o moja familija, o moja zemlja, o moja srce, o moja krve, sve. Zato što ja mislim uvek, ja uvek kažem ja sam Srbin iz Perua. Koliko se sati putuje iz Perua do Beograda? Pa, savisi, ali oko 30 sata, tako nešto, savisi. Jel se negde preseda ili avion direktna linija? Nema direktna, moraš da ideš, na primjer, za Madridu prvo i posle Frankfurt ili Parisu, savisi. Koliko ostaješ u Srbiji? Do 17. maja. 17. maja. Da. Šta ćemo sada čuti? Pesmu Cerca y Lejos. To je isto Mirko napisao. Da, sve Mirko, da. Izvolite. Hvala. De noche camino con el mar a mis pies, cuando el viento silba un rumor de que intento sacarte de mi mente, despedir tu amor. Pero el eco vuelve trayendo tu voz que se desvanece hoy. Queda el frío en tu alma que me hiere y deja el dolor. Cerca y lejos de ti, cerca y lejos de ti, solíamos amarnos de principio hasta el fin, cerca y lejos de ti. La
cosas pasan con tal rapidez y no puedes entender. Cuando vi tus ojos buscando al fuego, cenizas brotaban de él. Cerca y lejos de ti, cerca y lejos de ti, solíamos amarnos de principio hasta el fin, cerca y lejos de ti. Bravo, lepo, talentovani ste. Hvala, ja hoću da ti kažem nešto. Lepo pevate i svirate. Hvala, ja hoću da ti kažem nešto, vidi, ja sam peo ovaj pesma, Blisu daleko od tebe. Original pesma je samo na spanski jezik, ali ja sam pevao isto pesma sa Danicom Krstić, izvini, ja sam veliki fan Danica Krstić. I ona peva pola pesma na srpskom. I malo na spanski, i ona ne priča ništa spanski, ali ona je super, super. Dobro se otpevala. Da. Hvala što ste bili moji gosti. Kada ćeš opet doći u Srbiju, je se zna? Pa, ja hoću da živim ovdje. A, vratit ćeš se da živiš u Srbiji? Nadam se. Da nastaviš svoju muzičku karijeru? Pa, kako da... Čime bi se bavio? Samo muzikom? Ja mislim da može, ali ja moram da vidim... Ali naravno ja želim da živim ovdje. Ljudi mi pita zašto, pa zato što ja hoću i to je to. Kako obožavateljke reaguju? Jel daješ autograme na CD? Jel te nešto pitaju devojke? Jel im daješ broj telefona? Jel traže broj telefona? Pa, ja imam... Ili si samo poslovan? No, ja imam sve informacije u moja fan klub na Facebook. Dobro. I da. Hvala što ste bili gosti u tim programa. Želim vam puno uspeha. Poštovani gledaoci, ukoliko ste zainteresovani, 310-011, javite se i dobit ćete po jedan lep CD. Vivo NT, živim u tebi. I ja imam neki poklon sa TV iz Perua. Dobro. Ovo se zove Guairuro. Guairuro i sa srećni. Dobro. I ti moraš da stavi. Da, uvijek. Evo stavit ću. Da. Da budem srećan. On brani od negativne energije. Da. Ne može nam niko ništa sad. Ne može mi niko ništa. Hvala lijepo i sve najbolje. I ovo se istove izveli, tako? Dobro, šta je ovo? Hvala puno. Sa zve. Novčanik. Aha. Da, iz Peru. Ti znaš, Peru ima puno istorija i... Aha. Da. Da, hvala lijepo. Hvala puno, hvala.